da je to jako dobro za turizam, za ekonomiju grada, za dolazak novih turista na to mesto. Video sam da je to neka samo inicijativa, ali tako? Kada ne može se dobije podrška od države, onda treba krenuti sam, pa nešto pokušati. Ako ispadne dobro, onda će i oni da shvate da je to dobro.